Ste bili nekad u pozorištu? Pa do sad nisam, iskreno. Ne, nisam nikad. Nemam vremena. I sin mi ide u pozorište. Mlađi je, na mlađima sve to staje. Neka ona dođe ovamo, rekao sam. Neće on njoj moći dobro predavati ako ne budu sami. Hoće, neka ona dođe ovamo, rekao sam, a ti idi, vidi da se... Jednog trenutka i u toku predstave sam poželela što se ne desi kod nas u selu, da i mi vidimo i doživimo, da se sastavljamo, družimo i tako. Sviđa mi se onaj glumac što najviše njegove predstave i tako. Samo sam gledao njih i smijao sam se. Je li ti bilo dosadno u nekim trenucima? Ne, tamo posao. Ne. Pa ja sam u jednom delu setio lično to. Pošto ja sam oženjen, imam dve ćerke, pa verovatno većina nas to kući nekad doživi da bi mi možda hteli naša ćerka da suda na jednu stranu, ćerka ima neku drugu ljubav. To je u stvari poruka cele predstave, bar sam ja tako shvatio. U samoj predstavi generalno najviše mi se svidio početak i završetak predstave. Sve je bilo predivno, sve mi se sviđa. Baš je bilo super, fantastično. Iskreno, kad sam čula da se radi o pozorištu, o bioskopu, razočarala sam se, ali sad, nakon što sam prvi put ušla u pozorište i odgledala predstavu, nije to što sam mislila na početku da jeste. U boljem smislu, naravno. Svidjelo mi se sve u pozorištu što se događalo. Je li bi došao opet u pozorište? Sutra odmah, ko može.